Na prvenstvu jugoistočne Srbije u olimpijskom boksu za pionire, kadete, juniori, žene koje je održano u sali Pedagoške akademije, članovi bokserskog kluba Pirot ostvarili su sjajne rezultate. Tokom dva dana gledali smo odlične borbe. Bokserski klub Pirot imao je 6 predstavnika, 5 njih se plasiralo u finale. Jedino je Veljković poražen u polufinalu. Naši bokseri su osvojili 4 zlatne i 1 srebrnu medalju. Aleksa Mić je bio najbolji u konkurenciji pionira, a David Manić najbolji u konkurenciji kadeta. Borba je bila žestoka i protivnik je bio snažan. Šta su rekli treneri? Treneri su rekli da treba malo da pojačam tempo. Treba da bacam više udarci i da se sklonim kad krene. A ovde na tribina mnogo tvojih navijača, je lakše kad si na domaćem ringu ili u gostima? Pa teže je kad si na domaćem ringu. Verovatno najlepša borba bila je ona između Piroćanca Mihajla Đorđevića i Savića iz Puste reke, koju je Đorđević rešio svoju korist nokautom na isteku prve runde, proglašeni za najboljeg juniora. Što sam siguran u prvu rundu, boksao sa distance, čekao protivničku grešku i kaznio ga. Imao si veliku podršku sa tribina. Tako je, naravno, hvala publici što je došla me podrži. To je to. Zlatnu medalju osvojio je Strahinja Jovanović, a u finalu je jedino poražen Pavle Đorđević i to od takmičara iz Niša Đorđa Stankovića. Trener naših boksera u uglu bio je nekada veliki šampion Damir Manić. Bio je zadovoljan nastupom svojih boksera. Ja moram reći, borbe današnje što su prikazali David Manić i Aleksa Mić, jako sam zadovoljan prikazanom borbom, tako da samim tim i pobedili, sasvim zasluženo pobedili. Juče Mihajlo je izvanredno odradio meč, pobedio nokautom, nažalost Darko je izgubio, ali je prikazao izuzetno dobru borbu. Moram naglasiti da je njegov protivnik zaista, zaista dobar bokser. Govoriš o Darku Veljkoviću. Tako je, da. Imamo još dva finala. Imamo Pavleta i imamo Strahinju. Ja se nadam da oboje prikažu, meni najbitnije da prikažu izuzetnu borbu. Tako da nadamo se bar još jednom zlatom minimum. Slušaj li ovaj momci? Ja jako sam zadovoljan. Ova generacija je stvarno jako dobra, poslušna, vredna, radna i... Najuspešniji klub na ovom prvenstvu bio Vitez iz Niša sa 6 zlatnih medalja, bokserski klub Pirot je drugi sa 4 zlata. Bokserski klub Pirot i naš grad bili su sjajni domaćini ovog prvenstva, pri čemu najveće zasluge pripadaju legendi srpskog boksa Predragu Stojanoviću.